Ponestaje nam snage, a teret života sve veći. Napravili su od nas opasne konformiste koji sebično čuvaju ono što imaju i baš ih briga za druge koji nemaju, ne znajući da i to što imaju u stvari nije njihovo i da sve može da se sruši kao kula od karata kad oni to odluče. Večito dugujemo onima koji su nam najviše uzeli. Našu decu školujmo mi, ne dajmo ih u njihove škole. Neće oni nama ništa ako krenemo sa njima. Nikada nam neće biti dobro jer smo sa njima protiv nas. Izaberi gde ćeš, oni su i levo i desno. Nemojte se menjati, navikli smo se na vaša dela. Sve što nam je ostalo je duh i misli, zato spasavajmo se.